Poštovana publiko, dobroveče. Dobrodošli na četvrti internacionalni festival VAUS. Izuzetno mi je drago što ste večeras sa nama. Znam da vreme nije najlepše, ali nema tih okolnosti koje muzika ne može da prebrodi i da nam pomogne u stvaranju lepšeg raspoloženja. Neću dužiti, večeras su sa nama sjajni umetnici, ali pre nego što ih najavim, hteo bih da se zahvalim pre svega gradu Valjevu, koji je generalni pokrovitelj festivala, zatim našim partnerima, odnosno jednom od glavnih partnera muzičkoj školi Živorad Grbić Valjevo. Kao što vidite, sa nama su i drugi prijatelji festivala koji nam itekako pomažu. I na četvrtom festivalu ćete imati priliku da na otvaranju čujete umetnike iz Slovenije, profesore Roka Zgonca, Luku Ferinija i Jože Kotar. Hvala vam još jednom. Sutra je izložba uz razgovor sa umetnicima, dok je u ponedeljak koncert na kome će nastupiti mladi umetnici iz naše škole, Budački orkestar Fenix. Neću baš sve da vam odajem, verujem da ćete biti sa nama i narednih dana. Svečano proglašavam festival otvorenim. Nadam se da ćete uživati.
nego što nastavimo dalje, hteo bih da vam kažem da ono što ste slušali je druga sonata profesora Ante Grgina, koja je večeras premijerno izvedena uopšte u svetu, jer je komponovana specijalno za profesora Jožeta. Tako da ste imali čast da čujete prvu izvedbu. Thank you.
Plan je bio i da profesor Grgin bude sa nama, ali kad nije, odsvirat ćemo još jednu njegovu kompoziciju. Pa će znati da ga nismo zaboravili.